Idemo, samo da sipamo gorivo i krećemo. Neko ode na letovanje, Živko, sa ovoliko goriva i vrati se. Dan je prelep, vikend je pred nama, nemamo mi šta da tražimo kući. Mali telci, jesi video? Ej, bila je neka divljač na putu pre nego što smo mi naišli. Nejasan je trag ili je ovde suvo. Vjerovatno je nas je ta divljač čula kad smo stali kod onih krava. Tražimo neko lepo mesto sad. Pokret! Marko, šta ti ovo treba? Kako ti se čini ovde negde da spavamo? Jeste prelepo, ali